Ja bih trebao da startujem, jel tako? Ajde, startit ću. Da, evo ga, ništa, idemo. Sad imaju banovi sve, opa. Daravno, a, isto me voli, dečko, ala me božava. Ajde će ići jungle, dobro. Ovaj kaže mid, ovaj kaže top. Igraću carry onda. Pre sam da uzimam heal, sad uzimam barijeru, ne bi ni mi trebali. Vrednost barijere je na svakom levelu veća od heala, uključujući i poslednji gde je čak za neki 100 ovaj, već. Samo što je li, barijera ta je 2 sekunde, verujem, jel 2 sekunde traje? Ajde, izaberem ovaj. Master is. Traje 2 sekunde, da, međutim healos na healo i to vam je to. Nego kako ste mi vi, šta ima, šta se dešava? Jesam ubacio to? Jesam, znači ako hoćete i vi da igrate ove turnire u pari, šta već imate ovde, ovaj link pa se registrujete, kliknete samo. Imate tamo sajt, registrujete, skinete se programčić, neki možete da igrate ovaj turnire. Kad će reklame, kad će reklame. Mogu bi da ćušnem reklame dok je ovaj, čeo prebacim na ovaj dashboard. Gde su reklame? Ne mogu ja da kontrolišem kome izbace reklame, kome ne. Nekom izbace, nekom ne izbace, jevi ga. Ne mogu ja da kontrolišem. Evo, stavit ću sad neke reklame pa ćemo vidjeti. Evo, kliknuli smo tako da. Sad ne dobijevi svi, jevi ga. Kažite mi baš šta vam je ispalo, da li su pelene ili vidio sam tamo neka mačka isto bila ispala. A, i se Giovanni banovan, a su bacili banove, brate. Aj jo. Aj jo. Aj jo, dobro, dobro. Neka, neka, treba se plašiti, treba imati straha, strah je dobra stvar. Treba se bojati. To ja biram, a? Heal daje 20 healtha više, ne, nisi u pravu, ne, ne, netačno. Ne, ne, dobiješ jedan tim na početku turnira i do kraja turnira igraš sa tim ljudima, znači, sad gledam moje poruke na chatu, malo kasnije, ali odgovorit ćemo biti kasnije, ali... Znači dobiješ jedan tim na početku turnira i do kraja igraš tako. Šta je ovaj uzu Kvina? O, brate. Malphite support! A, smo izgubili već. Ovo je gore od bronze, majke mi. Ju, ju, ju. I neko ne kaže nešto za bronzu i silver turnire. Nek samo kaže neko nešto.
Queen top, a ovaj će ga Pantheon odrati, znači odraće ga. Ajde, ajde, znaju oni što rane, ajde, ajde, kaže ja znam sa Malphite-om da igram, ajde, ajde. Ajmo šta će bude tu. Što ne koristiš Clans? Nešto mi se ne sviđa baš Clans, više volim svoje duplove. Mislim da ceo summoner puknem kako bi prekinuo samo jedan crowd control. To je Clans je dobar za profesionalne timove gde se ljudi stvarno pozicioniraju pametno i znači da je ceo tim orijentisan ako AD carry-a na primjer. I sad jeli baš ako te neko uvati ti Clansuješ i dobro nema ništa. A ovde da ja uzimam Clans da će 15 ljudi skočiti na mene, a ovi moji umjesto jeli da stoje tu da vrane, oni će juriti tamo, ne znam, Leonu supporta koja beži u bazu. Tako da se Clans apsolutno ne isplati, a mi ništa neće iskreno dovesti osim što će pući tako samo ne spela bez veze. Sad baš ako imaju neku jaku inicijaciju tipa Nautilus ako baci ulti na mene ili tako nešto, to je ok Clans, ali ovako. Ne vidim da imaju ništa što bi eto trebalo Clansovati, možda ova Morgana, ovaj Bind, ali trudit ću se da me ne hvata i to je to. Evo počelo, evo. Da, dobar je Clans, ali dobar je kad igraš s timom, ovako kad si u solo queue, briga nekog što ti imaš Clans i što te neko uvati u crowd control ili šta već, apsolutno ih zavale, tako da. Ne mogu manje da mare, to mi je najjače tako kad igraš ono solo queue i ne znam, ja tako zaletim uotim, ne znam, ovaj midlanera koji ima 10-0 i privučem ga u ceo tim, a moj ceo tim ode odatle i napadne tamo supporta ili tako nešto, ovaj lik samo se ono prođe ulti i ovako gleda šta se desilo, tako da. Ovo su neki silveri, sad su goldi, ovo su diamond, ovo je neka platina, ovo je ne znam šta je, ovo znam da je isto diamond. Isplatili se kupovati Gnara, brate, isto se isplati kao i svakog drugog heroja, mi treba shvatiti da je League of Legends igrica i ako vam se sviđa nešto da igrate, onda to treba da igrate. Ako pitate za ranked, ja vam to ne mogu, ne postoji šansa sad nekad da vam ja kažem i da 100% pogodim da kažem, e, Gnar će biti super u solo queue ili ne znam, bit će super u teamskim ili šta već. Znači, ne možete znati da heroj ni izađe. Apsolutno se ne može znati. Dok ga ne vidim protiv bar 300 heroja na top lane-u, ništa ne mogu znati. Da li se isplati kupiti? Isplati se kupiti ako ti je zanimljivo da ga igraš, šta se isplati, ako ti nije zanimljivo da ga igraš onda se ne isplati, to je sve što treba da znaš. Znači League of Legends pre svega treba shvatiti kao igru, a posle, e da li je ovaj heroj dobar za ne znam, solo lane, za ovo, za ono. Hoćeš duo Q sa mnom, neću, ne igram nikad duo. Makar bio i ne znam, Diamond 1, ne. Ako ne mogu sam da stignem gde sam pošao, neću ni sa kim drugim i to je to. Jel' ima još koja brutalna stranica? Da, ima još jedna, napravit ću video o njoj za koji dan. Ovo, ima još jedna i ovo, možda napravim čak i večeras. Pošto sam baš istraživao jer vest igrači ne mogu da igraju Ningatu, tako da možda to večeras napravim. Koja si ti divizija? Trenutno sam Platinu 3, ušao sam, da sam juče odigrao na promociju ili prekjuče. Juče valjda. Ne pijem iz balona, nemam veliki balon, treba da se ladi voda u frižderu ako stavim ovde, onda... Pozdrav Marija. Što imaš ban za chat? Ja mislim da svi imaju ban za chat, to je standardno sad. Pošto kad te neko 5 puta prijavi, dobiješ 25 partija ban, tako da. To je sad sasvim normalno, mogu bi malo klimu da upalim vaše vruće. Znači ban, napravit ću video o tome, realno, to sam stavio.
Kad te prijavi 5 ljudi, dobijaš automatski na 25 partija. Prijavite novih 5 ljudi, dobijaš novih 25 partija, tako. Imamo bolju kompoziciju od nas. Imamo Queen-a mrtvog, imamo 2 AD carry-a, brate, on neće bogu leteti u fight. Ovaj Malphite neće preživjeti 2 sekunde u team fightu. 2 sekunde neće da preživi kad baci ulti. I onda kad ubiju njega, naš će samo počistiti posle i to je to. Plus nemamo nikakav follow-up posle njegovog ultija. Šta on baci ulti, uleti u njih 5 i šta mi da uradimo, ništa da gledamo. Evo super, bacio si ulti, pogodio si 4 čoveka. Divno. A osim toga, Malphite ima najsporiji clear time džungle od svih džunglera trenutno. Znači ja ne znam da li ima neki koji može se nazove džungler. Ajde, Malphite stvarno može da igra džunglu. Ali znači, dok Malphite uradi, jeli, ovi će da invadiju, pa da što ne bi invadili. Dok Malphite uradi plavi crveni buff. Šta si ti uradio, dečko? Juju, šta je, ovo je gore od bronze, majke, bronze igrači bar znaju šta rade, ovo je. Gledaj da napišemo. Pent, flash, koliko, 6. Ovo je, juju, i nek neko posle neko kaže za bronze silver turnire, ovo je, prava bronza. Ovo su oni ljudi koji su nekako nekim slučajem došli do golda i onda zaboravili kako se igra igrica. A gdje je naš džungler, gdje mi su poštao, šta ti radiš tu? Aha, to on će preko zida, style points. Moram da mu pomognem, dobro. Jer je spor kao, pravi je kamen, znači. Gledaj, gledaj, op op. Damage-a nema uopšte lik. Baci onaj Q i to je to. Da će izgubit 2 creepa, ali dobro. Dobio experience, dobio. Znači sve zavisi od mog supporta, ako hukuje drevena, bit će dobro. Ako Leona navata mene, onda će biti loša. Kuću i da puši. Ne poznajem ga dovoljno dugo da bi se osjećao kombatno da mogu da guram lane. Dobro igra ovaj lik. Vidio je odmah priliku da ću se fokusirati na creepa i dobio free basic attack. Tačno viš kad... Aaaa, nemoj baciti to bez veze. U 15 creepova. Sad sam ja vidio priliku tako da. Biće ovo težak matchup na botlane-u. Samo ovaj lik treba malo da im pomogne da se farmam, jer ako ovi creepovi nastaje da guraju, Turi će mi uzeti pola ovih creepova. I sad je treba da udari, brate, nemaj pojma lik. Izgubit ću creepova abnormalno mnogo. Plus, garant ima, nema, ima Doran. Mislim da ima onaj item što mu daje, sad i... Mislim da ima onaj item što mu daje... Treba da isključim ovo i ovo, i treba da isključim i ovo. Aj udari creepa da uzmem farm, idi odaš, nec, ja da vidjeti leba, nema sile. Bolje da napadne, da poginemo bar ko ljudi. Ajde, hukuj njega, ne creepa, ja nema kelta više, gotovo je. A što sad tamo? E mi je uzao pogrešan item, bolje je uzao ni Targons. A što hukuješ Leonu levat i šta ćemo sa njom kad je hukuješ? Još kaže, ja sam kog supporta da uzmem. Najbolje nijednog. Koliko već zaostan creepa, jedno 5 komada, 10, hvala Bogu. Sad će stignut Malphite, nemamo mane uopšte, ajde hukuj, što si bacio lantern sad, šta radiš ti? Aaaa brate, ja šta radio velik? Ovo mi je inače, high elo turnir, ne bronza, ne sealer, već high elo, tako da. Od sad igram samo bronze turnire, majke mi ljudi bolje, bolje igraju. On je ispucao sve
Samo da bih oterao do kule i vratio se. E, super. Ne vredi, mora beg. Stvari ne mogu još. Ekstra, ili si ne tu. To bi bili ludi ako me ne daju. A što uzimaš farm, oj leba ti, ovako ne mogu da se farmam, jel oj? Što stojiš tu bez mane, ja, jel znaš nešto brate, bar da radiš? To ću ja da dođem, ovi će da daju i on će imati mane za jedan spell i onda će nas pobiti, hvala vam. Uzem male malo. Ja. Ili će ostati sam tu pa će njega samo daju, jo? Čekaj, mi imamo dva ubistva, kako levati? Pin uze jedno, ko uze drugo Malfit. Kad si ti uze ubistva? Evo ga. Rako dobra ideja. Aj Malfit je usilo što je bio tu. A ga je iskreno usralo. Ne udaraš kripa dok turret dva put ne udari, ovi ljudi ne znaju da se farmaju, majke mi. Dva put udari turret, onda vi jednom. To je ceo proces. Kod ovih caster miniona udarite jednom, turret udari jednom, onda vi opet udarite jednom. Mora vide da pravi ne vredi ništa. Nemam spasa. I ovo su kao pro igrači. Ima samo bronze turnir da igramo, čili. Možeš da me tražiš? A već nema ni mani helta, ja. Daj mi šesti level. Nemoj, jači su, nemoj, dobit će pre i šesti. Sada su ovi pametni došli bi na ping, brate, al džave. Nas troje bi ga odralo. Šta mi izdeći da mu ukradem? Aaaa, brate, ne budi debil. Neće imat mare za nešto. Nemoj vardovano, nemoj. Nemoj lonu vijati, vijaj drevena, jao. Što ja moram da bežim s ovim i da napadnem. Mora nju da bijem, ne vredi. Ili ona preživela? Ne znam ni šta da im kaže, majke mi. O, stvarno užas. Ajde im objasni sad, šta je pošlo naopako? Da, e ovo je pošlo naopako, ja sam kriv, da. Ali peti sam level inače, ovi su oboje šesti. Eee, moji bronze turniri, jao, jao. Kad bi dobio šesti lad, možda bi sprečio. Now,
Ne vidio stojim tu. I gledam kako Leona ubija creepa. Ajmo trash, ajmo trash, moš ti to, moš ti to! Moš ti to trash, ajde, može hook neki. Što ti stojiš tu, lebati, šta ćeš atle, pogodiš? E, ne, on je s ovim konta. Ekstra. Ovo ima ulti, ne znam što nije probao da ga uvati, vrati naš četvr na midu, on ode da uzme ovu koje. Ne, ne, ja sam kriv, opet što sam došao mid. To je moja krivica. Sad ću drojimo nešto pametno, sad će izgubimo turret. Nemoj sam čoveče, ne treba sam nikad ići, džaba turret. 600 ljudi na streamu, a budi više. Ajde Ravena možda. Ajde me zajebavaš. Jel nije umro? 3 rakete sam pogodio u njega s 0 healtha, vrati, zajebavaš me. Tu je, tu. Ne tu, vamo, nađi ga. A, nema ga više, sad će Lee Sin da je ubije. A, vrati, kako nije umro. Da sam bio egzostovan, pa ništa ona nije napravila ili šta, ali 3 sam pogodio 100%. Malphite jungler, kako možemo da izgubimo? Ode nam blue buff, a? Ode nam jungler. Kako li je umro samo? Ima neke vardove pametne, imamo tamo gdje nikad nećemo otići vardove. Možda hukuješ možda, nećeš. Ne bi teo. Pa što Morganu, brate, a ne Drevena. Aj, ne znam šta će hukuje. Sad nema ulti, a nema ništa je na botu. Ovo je puklo, bešta da li. Bešte, odavno spašajte živu glavu. Evo džame. Neće valjda dobio, a? Sam se zajebo što sam otišao. E, bar će pušovati turret. Sad će svi kolektivno da uzimaju blue buff, to je sjajna ideja, a ne turret možda, ne. Bolje uzeti blue buff onako kolektivno, zajednički, svako po jedan udarac. I blue buff će biti naš. Eno ih. Sad igram s ovom bronze turnire, majke mi. A super, a možda se ponadao jednog dana da uzem turret, a? Ba, hoćeš da mu otiš, hoćeš da mu otiš. A možda me slowuje sad, džaba mi sve. S ovim ne bi pomegao nikako, znači ovom nemaš pobeći. Možda sam ga pogodio raketicama castle s konta. Posle kolektivnog uzimanja blue buffa, šta ćemo sada uradimo? Ništa, povući ćemo se ispod našeg tureta i ostaćemo da stojimo sa 200 healtha. Nikako se nećemo vratiti u bazu, to je za žene. Ne treba se vraćamo u bazu. Treba da stojimo sa 200 healtha ispod tureta, pored Pentinovog ultija, Drevinovog ultija, Leoninog ultija. Aha, šta ćemo sad? Op, op.
Ja, nećemo valjda da umremo, zar je moguće? Čak smo i pogodili hook na Morganu. Zašto mene? Umro sam u sekundi, samo ne znam šta me... Ona mi je kritova. Spinning X 700 damage, naravno nije strašno. Šta bi sad mogli da uradimo? Kako bi mogli da popravimo ovu situaciju? Šta bi mogli da uradimo u ovoj situaciji? Mogao bi Malphite da baci ulti, međutim nema mane, a nema ni ulti, tako da teško je da se ova situacija popraviti. E, super. A ovaj Morganin Q, ja mislim da ima najduži range u igrici, majke mi. Mogli bi da uzmemo Barana sad, to bi se nikad ne bi nadali. Ajde da pingujemo na Barana. Dođite na Barana. Oho, oho, i ja za malo da hukujemo, a ipak iskoristila flash. A kako ja sad da priđem njemu, a tu? A da mene Morgana ne pojede, možda ovako. Ili ne, pobegoš. Queen je 2-5! Se flashao kod Derila. Dobra, ubili smo jednu. Gde sam ja? Šta mi se dešava? Bolje begamo odavde. Ja, imaju one čizme, vrte, sad će da stignu. A što hukuješ, bežmo, bežanija? Sam pogodio nego, nisam nikog. Bežanija! Kako bi mogli da preokrenemo ovu situaciju? Da bi ubili odmah Drevena koji je 11-1, to bi nam mnogo uvećalo šanse za pobjedu. I posle toga kad ne bi vijeli Morganu, nego možda Pentiona, bilo bi dobro. Mada mi nije jasno kako je ovaj Queen izgubio, Queen je tako dobar heroj i treba ga uvijek igrati. Uvijek kad god možete igrati Queena, u rank partijama pogotovo. Tako će se vaši neprijatelji vrlo brzo obradovati lakim poenima. I Malphite jungle isto, da, on toliko razlike pravi, pogotovo sa svojim ultijem koji se sjajno nadovezuje na, na primjer, Thrashov ulti. Joj, ostao tu ili? A sigurno ima 5 drugara za njim. Uzir mi oba buffa lika. 0-10 botlane, a lik je 3-6. Ima više smrti i od me... A da, nema Thrasha, Thrash ga je zajebao. Evo ga Thrash, op op op, ajmo Thrash, možeš ti to, znaš ti da igraš ovog supporta. Ili imamo neki brz nešto? Nema ništa, možemo Drevena ili ne možemo? Au, al mu je utero. Odakle, oj dođe, op op op, nećemo, da stojimo. Kako si me stalo, va, laži igra, jao! Laži igra, brate, laži. Sad pronalaze razloge zbog kojih smo izgubili. Queen top je možda izgubio, ma nije sigurno je bot lane, moguće da je Malphite. Da, da, sad krivi sindrom. A nisu stvari heroje izgubili, znači da su heroje iole odigrani normalno. Ne, i Lee Sin mora da dođe, jao. Daj, kako ga je ubio pre mene. Ovo je Lee Sin ima stvarno brutalnu mehaniku. Imam samo deluje tako jer ovi moji nemaju nikakvu. Može mi izgleda tako. Mora se nahilujem, ako priđem ovdje će me one shotove vreme. Koji je on level? Čekaj, čekaj, on je 11 level. Dobro, nije puno već, samo 3 levela. Će ovi sad da završe, evo. Evo vam drugovi moji, gold turniri, u stvari high elo turniri, nema ovdje loših igrača, sve su super igrači. Platinum, Diamond, Challenger, sve su super igrači, nema uopšte loših ljudi. Kako nešto može pođi naopako ovdje, SN noob streamuje samo bronzu.
Tamo je lako pobediti. Treba se ovde vidjeti, jel, ovde kad igraš protiv pravih ljudi, kao na primjer Queen Top ili Malphite Jungler. Pa ću tići ovaj ward ovde, pošto ovo je najdalje što mogu da napustim bazu u ovom trenutku. Mislim da rade Barona sad. Ili će bar pokušati, pošto realno imaju slobodnu mapu. A uzeli su ga? Ao, izvini molim te Queen Top, izvini molim te, moja greška. 20 minut ja ni Trinity Force nisam mogao da završim. Mada ću uskoro, a onda će se promenuti situacija drastično. Imali bi velike šanse da pobedimo ukoliko im dva igrača dobiju neki disconnect. Uvijek treba verovati, nikad se ne zna šta sad, možda ima neko nevreme, puhne internet i ovi se disconnectuju, a? Op, nema odjednom, gotovo. Nema interneta, nema struje, nema vode. Vode nije ni bilo danas, tako da eto, samo struje dovoljno. Pa kako su uzeli kad je tamo Baron? A su debili, ovi mi viče take a noob, vidi tamo Baron. Aaaa, kaki su ovi idioti. Idemo sad da uzemo, nećemo ništa, usladiti uzet ćemo. Ma ne vredi mi ništa. Sad će imati besplatnog Barona jednog. E, sad su uzeli, evo vidiš, sad su uzeli Barona. On zna kad su uzeli. Aaaa, pogrešan igrač je livo, ne naš, njihov, jao, ne slušaj ništa. Treba njihov da livo je, tačnije dva, ne jedan. Ja sam pričao siguran da bi, sam primjer, samo Pantheon, Draven i Leona mogli ladno da dobiju 3 na 5 fight protiv nas, ali ladno. Znači Pantheon i Leona samo da uleđu i da onako trpe sav damage, a Draven samo da krlja od nazad i ne možemo niko realno prići sve Malphite i kad mu priđe sam će da umre, jer mu neće napriti ništa damage-a. Tako da. Pucao neketice u creepove, možda nam neće uzeti hibita tako brzo. O, sad je naš, Malphite ulti, a šteta imaju Morganu, ništa toga, ode trash, bogom, kod da ga nikad nije bilo. Oho, evo ulti je Pantheonog. Queen, da je nije igrao Queen sad bi umro, to je dobra stvar, imao je ulti, bacio je i onda je izbjegao. Da je igrao bilo kog drugog herojaca i Queen umro bi, tako da. Nekad se i Queen isplati. Da sad je ping 1000, da, odjednom magično ping 1000, ne našim igračima, njihovim. Oho, hvati onu, sad će te ubijemo. Pola healtha udarac, gledaj o. 1000 crit. Ima li boga, ima li ga? I ovo normalno. Kako je moglo nešto da pođe naopako, svi lane-ovi su dobijali, samo smo mi feedovali na botu, ništa nismo imali pojma, jao jao. Kako je nešto moglo da pođe naopako, baš me čudi sad, iznenadio sam se. A eto šta da vam kažem, to je to. To vam je high elo, jebi ga, kad ne znate ovi vas gaze, oni su veći elo od nas, mi smo noobovi, mi nema pojma. Je li radio ili se zapucalo nešto? Zapucalo se, čekaj. Što se zapucalo? Evo ga, sad se zapucalo. Ja se smete, smešno vam ja. I treba da se smete, ovo je žalostno, ne smešno bre. Treba da se valjate od smeha. Kasni ti stream, hvala Bogu da kasni, svaki stream kasni. Kako da igram u pare? Ne znam, nađeš nekog drugara, date pare i igrate, ko pobedi osvoja pare. Šalim se, imaš uzvični, kucaš in gato i klikneš, registruješ se i igraš u pare. Šta se ovi toliko smeju? Ne vidim šta ide sad na streamu, da se ja malo smijem. Ništa, prekinuću stream na kratko sad. Zašto? Da bi isključio ovaj delay. I onda ćemo nastaviti sa customima ili šta već, tako da stream ide offline 10 sekundi i onda se vraćamo odmah, igraćemo custome šta već hoćete, tako da zezat ćemo se malo.
To je to, jeli, tako da pustit ću vam reklamice neke dok ja gasim stream. Evo neke reklamice.